Ljudi, Boga mi, ulazimo u novi dan. A večeras, molim vas, sad neka pravu za moj kauč Mega 6. Imali smo 3 uraganke, sad je 6 komada, nove, stare. Sad više nemam nija pojma o čemu se radi. Na kraju Milana, nova članica. Tako je. Ivana, stara. Sad je solo pevač. Jovana, nova. Nova. Iz juniora. Da. Nova, stara. Nova, stara. Nova, mlađa. Tako je. Ne, zapustite me. Okej. Okay. Sanja, normalno. Sanja, stara. Sanja, stara, ali ja nova frizura. Ja sam u stvari najstarija. Najstarija da. S novom frizurom. Da. Da? Ćao. Ćao. Ćao, Ksenija, kako si? Jel ti spreman spot za večeras? Ja sam. Si znači neki novi večeras kunčaj. Nisam vam poslala. Okej. Okay. I Sara. Ćao. Ćao. Sad, Sara. U ovoj postavci Sara je kao stara Sanja. Pa kao zbog moje stare kose. Da, recimo. Da. Si si Ksenija ili Ivana? Pa sad obi su plave, znači jedna i druga. Ne, ti si plava, a ti kad si bila crvena si... Pa ja sam bila Ivana ili Ksenija. Pa nemoj, sad to još više zbog. Da. Samo batali. Moram me zabodela glava. I što ću da, okej, večera, znači, prošto je gledalci zvanično, stari Hurikej, zvanično, je Hall of Fame, dižu se dresovi, odlazi u penziju, dolazi novi Hurikej, sa njih tri, i sad, kako se slažete vaš šest? Jeste svi okej? Odlično. Je li ima malo sad sete, tuge, ljubomore, vas tri stane? Sete, tuge, ljubomore nema. Ima sete i tuge. Sete i tuge, da. A ima i sreće. Ali nismo ljubomorne. Ponosne smo na njih što kreću našim stopama i želimo im isti, ako ne i veći uspeh. Dobro, neće biti lako jer su ljudi navike na vas tri kao realno Hurikej i sad dođu nove tri koje, mislim, nove, a zovu se isto. Mislim, neće vama novima biti lako. Zvunjuje me ovo. Jeste malo zvunjujuće. Da, malo ću poludeti. Pa ne, mislim, nije lako. Pa nije, mislim, svi nas upoređuju. Evo, prva pitanja, koja si iz grupe? A mi smo, mi je, kao što smo svima rekli... Ti si lepo odgovorila, kako si rekla? Ja sam pa Mijana, ja sam Jovana, ova je Sara i ova, Sara, kao drago nam je, što stvarno, mislim, drugačije. Uglavnom, Saro, ti si čak iz Francuske došla. Ne, Mijana. Ne, Mijana. Pa što si tamne puti, pa rekao što je inostranstvo. Ovdje na tebi ništa nije jasno. Ja sam već sam poludeo, svi po Vilacko ne su pići. Ti si došli iz Francuske. Ja sam iz Francuske. A ti je dakle... Ja ne iz Beograda. Ti smaš oči do Beograda. Da. Ekstra. Ove, zašto si došli iz Francuske? Ja. To je drugo pitanje. Pa eto, sudbe si predošla. Pa znači da ste postavili ozbiljan standard. Znači sad dolazi već iz inostranstva. Eto. Tu smo i mi. Dobro, koja vam je omiljena pesma od stare grupe? Meni Koraci. Koraci. Kako biš ona na pla... I meni je... Do neba. Do neba. Da. Do neba. Do neba, jel da? Dobro, hoćete biti bolje od njih tri? Da, da. Pa neću da se upoređujemo, ajde. Pravite neke moje... Trudit ćemo se. Ona će biti svoje. Ajde, čujem kako pevate, pazi. I Ksenija, i Sanja, i Ivana, stvarno sjajno peva i to se dokazalo u ovoj emisiji milion puta i na terenu i svuda. Ajde, čujemo vas tri. S ovim mikrofonima imamo novi. Na suvo. Jel imamo neki mikrofon? Možete i na suvo. Ima i mikrofoni negde. Šta je pričao? Pa evo, možete i na te mikrofone, možete i na suvo. Možete i na suvo i na mikrofon. Možete ispred zgrade, možete šta god hoćete. Ajde. Treba da ispoštujemo stare. Ajde, kao omaš staroj ekipi. Ajde. Ja ne mogu da... Ajde, mani me s tim. Bio si samo hir, noća slavi ti, jer odlazi. Zovi društvo i pi, isti si koji svi, noća slavi ti, jer odlazi. Bravo! Još, još, ajmo malo još, može još. Ne, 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 čujem se sam. Evo, tam ćeš u ima još, može još malo. Ima još dve. Ajde, ajde. Još dve ih je ovde. Da. Ima me u tebi dok dišaš, u svakoj čaši mene pijaš. Ima me ko pokazni ti ja, ostajem konom nalija. Ima me bar da me psuješ, u svakoj pesmi mene čuješ. Ima me ko pokazni ti ja, ostajem konom nalija. Wow! Ajmo onda i treća, okej? Ajmo i treća.
Dođi da te omađijam, da ti sijam, da ti prijam. Ja bez tebe noću lutam, čini bacam, pravim zijan. Da ti znak na čelo stavim, da se posle luda pravim. Pa da budeš moj drug i on samo moj omađijan. Bravo! Znamo i mi nešto od njene. Ajde. Pa znamo i mi nešto. Znamo da se ispratim. Šta? A to ćeš da ispratim. Čekaj bre. Šta? Naše pesme nisi akorde naučio. Koja sabotaža. Pa ne mogu, brate, nisam ja gitarista. Ja ovdje da bi svi pauze malo sviram ovako. Kao da se nešto desi. Ajde, stare, demo. Šta? Treba mikrofon, ja? Lela, lela, lela. Kako ide? Šta? Jel znate, čekaj, jel znate? Znam. Zvini, čekaj, jel ti znaš da sam ja pisala to? Znam. Pa šta pitam? Čekamo da gledamo. Ja ću proti spratiti ako se sveći ritma. Tri? Tri, iđe. Poljubci u zoru, malo kupanja u moru, vino belo. Držiš me za ruku, oko caji rade jače nego telo. Yeah! A noći grehovi nije baš pošteno. I šta ti bi, šta ti bi, te ci avanturu hteo. Pa ti sada život ceo. Baš je dobro. Super, ovo je već staro hitić postalo. Da smo pohvatale sve sad ovo. Bila je super. Sad smo bukno probali. Da se nismo izblamirali. Niste se izblamirali, super. Ne brinite, uvijek sam ja tu da krenem blam na sebe. Ja sam ja uvijek. Daj Al Capone, ma daj. Imala takvih barbar na milione. A ja ne padam na telo šeomotere. Koji šalju ruže, skupe bombonjere. Ma daj. Sada vidite, sve pesme su vam u treningu, krenula jako dobro, promocija prošla super. Vidite, njih tri bile u bendu, sad imaju super solo karijere, tako da ako se raspadnete, ne morate da brinete. Šalim se, nas je što neće desiti, bar još 5 godina minimum. Koliko ste vi izdržali? 5 godina? Pa izdržali smo 5 godina. Izdržali smo. Uhvatili smo i 600. I uhvatili i 600, ušli u 6. godinu. Pa izdržali, molite, to je retko koja veza obstane toliko, a kamoli bend. Mislim da uopšte nema potrebe da nas upoređuju, one su toliko kvalitetne i stvarno, ja mislim da će one napraviti veći uspeh nego što smo nas tri i pesme su im stvarno. Daj Bože, da imam ja materijala za emisiju. Ja stvarno to im od srca želim. Daj, stvarno, mislim, nisu... Nemojte mi ujebati me s cerebolom. Sara svugde plače, ona je najveća ovako. Mislim, ono što plače. Udari malo. Sam plaču. Mislim, da bude ljudima jasno da one nisu tu da nas menjaju, nego da prosto pokažu ljudima koliko su same one kao individue i kao grupa kvalitetne i da prosto ljudi zavole njih zbog njih. Ne sad što ti kažeš kao imate isto ime, pa sad kao mora. Naravno, naši fanovi su ostali verni i njima, podržavaju ih, naravno, tako da, eto, mislim, samo vi kidajte, samo napred. Hvala. One nastavljaju naše nasleđe, to u stvari s kolena na koleno. I onda to je kao... Predale smo štafetu. Tako je. Jer, poštovani gledalci, vi koje se možda još uvijek niste rodile, jednog dana... Možete biti u grupi Hrvike. Možete biti u grupi. Ili u Zvezdama Granda. Jedna od tebe stvari vam ne gine. I zadruga, normalno. To je to. Sigurno će vam se nešto toga desiti. Ali dobro, sad ću imam jedan sport i imam jednu igru za vas, baš poremećeno večeras. Da imamo koja je ekipa bolje. Sada ćemo stići dok krenemo kamere. Imate štikle, top, sve kontra onome. Treba da ukucate ekser u panj. Može.